Dobro večer. Srećan vam praznik. Ovdje za mene tamo, u daljini, vidi se cisterna broj 14. Policajac koji ovdje dežura ne dozvoljava da budem na peronu i ja sam van perona. Evo ovdje i za ograd. Ono što želim da kažem sada na kraju ovog svetog dana, nisam slutio pre 20 dana da će ovako provesti Božić. Da će se sve ovo događati ovih dana tugo na domak Pirota. Danas sam pokušao da radim ponovo svoj posao. Ovo je cisterna broj 14 koja je dovežena. Cisterna broj 13, čitali ste, je podignuta i svaka čast ljudima iz Bugarske koji su to uradili. Ja sam tamo bio dok sam mogao da budem. U povratku doživio sam neprijatnosti sa dečkom koga sam zamolio da 5 km od Pirota ostavi kola i dođe sa mnom da bi dronom snimio ono što se tamo događa. Policija je reagovala, dečko kod sebe nije imao ličnu kartu i od toga smo napravili pravi policijski spektakl. 2 sata smo bili u policiji, saslušavani kao da smo ne znam kakvo krivično delo uradili. Sve se završilo kako se završilo. Dron je tužilac dežurni naredio da se uzme. Ja sam došao ovde da završimo ovaj dan na jedini mogući način. Srećan vam praznik. Sve čestitke Bugarima koji su podigli cisternu 3. Tokom noći će se ona prazniti, a već sutra radit će se one 10, 11 i 12. Ja ću već u ponedeljak tražiti zaštitu od svog advokata za ometanje na radnom mestu. Nenad Paunović, Božić, negde oko 18 časova.